od Vlade Republike Srbije zatražio sam da izvrši sve pripreme za formiranje dodatnih snaga u obimu i veličini koje će garantovati zaštitu interesa Republike Srbije i srpskog naroda. Da povežemo Srbe od Jadrana do Drine, od Subotice do Kosova. Za našu sudbinu srpsku. Samo možemo biti odgovorni mi. Ja sam spreman da poginem za ideju Velike Srbije. Nemojte da mislite da nećete odvesti Bosnu i Hercegovinu u pakao, a muslimanski narod možda u nestanak. Ubijte jednog Srbina, mi ćemo stotinu muslimana. Da svi krajevi srpski koji nisu oslobođeni od dušmana, od Irana, da budu oslobođeni. Rukovodstvo srpsko u ovoj momentu nikada nismo bili jedinstveni. Svi su rekli da je prvo godin pravoslav, da svi Srbi budu jedna država. Srebrenica mora biti srpska. A mi dozvolite da objasnim što znači ta ideja. Što znači koncept Velike Srbije? Govorite. Koncept Velike Srbije podrazumeva jedinstvenu srpsku državu u koju će biti uključene sve srpske zemlje gde su Srbi većinsko stanovništvo.